Upravo upelo u kuću stiglo pismo velikog šefa kada je okupila zatrukare oko crnog stola Zorica Marković, koja je ovonedeljni vođa uzela da pročita pismo. Dragi zadrugari, želimo da vas obavestimo da će u petak biti održana zadrugovizija. Tema će biti u skladu sa zadatkom sudbinske lisice. Parovi koji su vezani su poznati, a ostale parove ćete saznati u toku dana. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.